Pa evo, reći ću vam da ja sutra imam upravo sastanak sa ambasadorkom Narodne republike Kine i sa predstavnicima svih kineskih kompanija koje rade u oblasti saobraćaja i infrastrukture. To znači svih onih koji rade i na i autoput, dakle koridora Miloš Veliki i železnicu. Ima tu nekoliko kineskih kompanija koje su se već izjasnile da postoje određeni problemi, baš ovako kako ste vi rekli. Vidjet ćemo sutra, dakle, i sa CRBC-em, i sa Paročajnom, i sa Shandongom, dakle, gde smo sada i kako je stanje i koliko to zaista može da utiče i da li će uticati na usporavanje u infrastrukturnim projektima. To su neke stvari koje potpadaju pod ono što se kaže viša sila. I to je ono gde mi moramo prosto da vidimo prvo kako je stanje, a zatim šta će to dalje značiti u toku ove godine.